Podsjeti me samo, rekao sam, su me tu Amidži pitali, tako nešto? Da, bilo je nekoliko osobina da nagrojiš. Kristina, ćeš ti da nam pomogliš? Ja sam rekao... da li je rekao Luni koju bi kino osobinu voleo da ima Luna? Rekao sam da bi voleo da Luna ima tu osobinu što Kristina malo onako... Ne svata lično sve ovo, prolazi kroz sve ovo onako malo opuštenije. Rekao si da je uredna. Šta da? Da je uredna. Ko? Kristina. To sam rekao, ali znam da što se ovo se ovo pitanje. Baš i nije. Ne, to nije za ovo pitanje. To sam rekao ovdje za stolom, a ovo sam rekao u Amidžiju. Baš mi je bilo pitanje koje bi valio, ili u Amidžiju ili novinarima, koje bi, kako se zove, Kristina su bilo valio da ima Luna. Ja sam rekao samo da bih volio da ima to, da malo opuštenije prolazi kroz sve ovo. Vidim da Kristinu to ne dotiče, ne nervira se toliko.